Šta muškarci, izvidimo, muškarci, ima li muškaraca? Ima, normalno. Da. Ja sam probao da se ne foliramo, ja nisam ono međed, ali imam nešto ovdje, ono, normalno i ovdje, ono, iznad trtične kosti i meni to ne vira, meni je to odvratno. Niti je kobrđa, niti je dlaka, ne, meni je to, znaš, i još kad vidiš frera, došli, evo ovako. Ne. Da, da, džemperom dođe na plažu, da, još se skinuo ko šatra sunčasa, ne može zrak sunca do njega doprijet. Frajer, isto krzno ima na se. Muškarci najčešće rade leđe. Da, mene to užasno voljelo. Ona, majke moje, dobro, ja u mene prag tolerancije na bol minus 24, ali ovaj... ima li muškaraca potpazuše da rade ili necimo tako to? Pa ima, ima da, ali kažem najčešće... Imam jednog druga iz Novog Sada, on je malo bolestan, on je recimo na nožnim prstima, imaju one dlako što imaju ovdje ovako, pa je on to skidao lasu. Ima i takvih bolestnika. Pa dobro, ovaj ima sad naravno raznih ljudi. Želja.